Pozdrav ljudi, ovo nas ponovno na kanalu i prema svima i danas idemo Sportbike Champion. Hajde da počnemo sa prvom epizodom, ovo je Career Mode. Sada se učinimo na Texas, Amerika, Amerika. Da, nećemo vidjeti ovo, nećemo vidjeti to, ja? Ovo radi u Srbiju. Qualify on ovu kvalifikaciju Kataru, da, trka ima 12. Sad vidjet ćemo svakako, možda ovo 2-3 trke, ne znam, vidjet ću. Idemo na kvalifikaciju. Samo znači ja ne znam kako su bolji protivnici od mene, ne znam, tako da vidjet ćemo kako će biti u trci, jer ja bih volio da pobedim, da počnem sezonu 25 bodova i ne fajno. Nema veze što speti da radite, samo znam kako pošto to trening se teško skreće, u igrici sam snosio, da lakše vam je to da uradite, da skrenete tako sve krivine da nastavite pravo, nego da probate da skrenete ovako krivinu. Ja volim da budemo na polu poziciji, ako znam da je to nemoguće s ovim motorom, tako smo kao početnici, pa početnički tim, da to pričamo bolje. Ja bih volio da idemo posle ove još jednu sezonu i onda da idemo u jaku klasu. Mislim da bi tako bilo bolje, tako da imamo 3 klase, da, to se zbore kažem. To se sasvim, pol pozicija. Fakat ja. To je sve ostalo od prošle, znači od ukupno imam 8 pobjeda, 8 pol pozicija. Tako da, to nije loše. Dobar sam. Omiljena sezona ovim gdje mi je Nemačka, Australija i Malezija, ja mislim. Katar mi je ovako dobro. Najviše ovih pošto sam nabrojao. Najlošija staza mi je Italija i pa još nemoj stazu. Mislim da je stazu. Nema veze, vidjet ću pa što ću vam reći. Startovao sam brojina i onda me je gladijator obišao i uspjela sam da vratim sa prvom mestom. Ne znam sad, reći to mi se pogledalo za mene. I opet nisam čitao koliko je prednost. Malo to vidite vidi. Sve pogledati, samo malo. A vidi, a ovo ne vidi. A sad se vidi. Sekunde, 73 kinke, nije loše, može bolje. Ulazimo kao prvi u prvom grupa. A sad bežimo, to je najbitnije, da pobegnemo. 3.84, nije loše, idemo na bolje. Uglavnom moja najbolja prednost je bila 38 sekundi i 10 kinki, da to imam
možda pokušao sam da radim taj klip te epizode, pa sam tako kao snimio s drugarima, ali eto nisam. Zato što nešto je bilo stanovno, onda nismo uspjeli, pa sad ću probati da nađem, ako mi je ostalo, postavit ću. Nisam uspjela da oborim najbrži krug i prednosti 4.45. Samo ako je dosadno zato što sam pobegao na bojtocima trci da ću ga morat da jurim. Naprimjer da, sad neku na ovim prvi, to je Holandija. Tu sam jako loš, da sam puno primjenio i jedan da ima pravaca, onda ima samo startni ciljni pravac, još jedan koji mi je nepotreban. A da, užas, trči traje oko 3-4 minuta, tako da mislim da bi trebalo, će biti dosta, dve trke u epizodi, a ajde, prva epizoda mislim da bi trebalo i koliko da uvodim 3. Radit ću dve, ajde. Znači, ovaj u Španiji se ulazi i to će biti to. Ovo, borio sam trup. No, 1.25, takvih. I prenosi sam 27 na koji sam trešku, svaki čast. Red Duke je jako daleko do mene, neće uskoro da me obiđe ni on, ni Kengur, ni Gladiator, ni Spire, ni Trident, pardon, nisam pročito dobro. Ne, još sam daš kap. Sad moram da vozim lepo, pažljivo. Još sad lepo vežimo. Ne znam kako ćemo baš proći u svim trkama, ali da sad vodimo sa prenosom 7 sekundi 20 minutikom. Mislim da bi ovdje mogu bolje da vozimo, mučim se. Sada vidjet ćemo da... I ovo nam je prva pobjeda, Signina, neće, nema veze, pobjeda. Ispred Kendra, Spira, Gladiatora, Red Duke, Tridenta, Panther, Little Wing, Firebreak, Lake, Hornet, to su sve čekojene. I startovali smo 25 godina. O, da stiga su to. Ja mislim da bi ovo bilo to je toga auto i pa doviđenja.